Ама, хайде че. Де ти е штаб? Де ти е штаб? Бежи, бре, бежи! Штаб си заборавила! Чука ради седам. Ona je, vidi. Mi rekli da budu... Stop! Jesi jela nešto danas? Ma evo, odmah ćemo da nađemo te, da li si normalna? Eh, da je tu, Gabriel! I ona bi trebala da peva kao što peva ona, a ne neka kruškica. Ne, evo, dobro, razumem, razumem. Kako se zoveš? Desnica Ivana. Kako? Desnica Ivana. Levica Tijana. Ovo je emisija koja ide na YouTube-u, možemo sve da pričamo. Ja se izvinjavam, u City klubu ovako nisi govorio. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Balkan Top Stara. Kao što vidite, danas je sa nama Tijana Dopčanić! Meni je mnogo drago i velika radost što sam sa vama danas. I što ćemo čuti nove zvezde, nove tako je, da, pevače. Danas su nam stigli pevači, ljudi. Danas ćemo imati master klas sa pevačima, je li tako? Pa potrudit ćemo se. Da, Tijana će moguće. Im dati neke instrukcije, savete, probat će pesme ja da koje treba da snimaju, pa... da ja da dam instrukcije. E, ja mislim da će danas emisija da bude baš top, zato što svaki put i u prošloj sezoni, ovo, mislim, kad smo imali muziku, da je stvarno bilo uvek super i da... Pa čak i ti kad si bila, kad si mi bila majka, se da, sećam se. Stanislav. Ali čekaj, Tijana, ti moraš u ovoj emisiji da budeš najstroža, pošto Dušar i ja uvek mi smo fazonu kao, e, super, super, ali ti stvarno moraš da im kažeš... Dobro, dali su mi instrukcije što se kaže, bit ću stroga. Dobro, da. Ti si neko tu koji je baš onako baš stručan, da. Što da. Bi moj vuk ja rekao, da zdroga. Da. Bit ću zdroga. Zdroga, da. Zdroga. Ja mogu da se nasmijem i da kažem super, i to je to od mene. Ali, dobro, bit ću stroga, mišljenje... eto, obećavam da ću biti stroga. Da. Kako vam rekao, srećno, hvala. Pa jel, ja jedva čekam da krenemo, tako da ne znam... Evo ja jedva čekam da krenemo, ja mislim da prva peva Mila. Mila, tako je. Mila, ajde. Izvolite Mila! Ćao! Izvolite Mila, predstavite se. Predstavite se Mila, vi ste Mila. Ja sam Mila Nikolić, imam 21 godinu, studiram španski. Pored toga sam završila osnovnu i srednju muzičku školu, solo pevanje. Pero por qué mi amor? Porque te quiero, espanjol. Nemojte sad tako on the spot, zato što ću sve da zaboravim. Dobro, dobro. Šta nam pevaš? Pevaću 30. februar od Albina i Nine Todorović. Brutalno, jedva čekam da čujem. Ja sam čula nešto drugo da ćeš da pevaš, ali nema veze, to se ubeđu vremenu pa ta. Dobila sam neke sugestije, tako da sam promenila mišljenje. Okej, hoćeš da sediš ili da stojiš? Kako ti je lakše da pevaš? Mogu da sedim. Okej. Ajde. U očima strah i predaja, jer posle nas ovde ne ostaje nikom ništa osim sećanja. I ne brini se, ja pravit ću se da mi ne treba. Oprostit ću ti sve i bit će kao pre kad svane 30. februar. Za tobom sam pošao i tako prošao, s druge strane ogledala, nisi me čekala, čekam te se pomalo, ne bih te prepoznao, ma to je prevara, 30. februar. A baš mi fališ kao dani što nedostaju, a da je sreće da te sretnem bar u prolazu. Čuda neće da se dese, jer si se bojala, 28, 29, dalje nisi brojala. S tobom bih da prespavam 30. februar. Nisi mi se desila 30. februar. Malo sam pogrešila tekst na nekim delovima. To ja nisam provala jer ja ovu pesmu ne znam. Dobro. Ali ja mislim da bi ti bilo lakše kad stojiš da pevaš. Zato što... Da, malo... Zbog dijafragme, tako je. Mislim, mnogo je lakše i jednostavnije i prirodnije da pevaš kad stojiš. Jeste. Je li tako?
Osetila sam, dobro, normalno je prirodno da imaš i tremu. Da. I pored toga što sam ja svima rekla, ostavite tremu ispred pre no što uđete. Sve odavde. Znači, sve iz nosa. Znači, nema ništa ni odavde, ni odavde. Nego pevaš odavde. Zašto? Ne znam. Ajde da probamo. Možda je do toga što se sinoć malo žurkalo, pa onda... Pa dobro, to mene savršeno ne zanima. Da. To mene savršeno, dobro, to mene savršeno ne zanima. Ja hoću sada meni pevaš odavde, ali ne ovu pesmu. Da, da otpevaš onu pesmu koju smo malo prepričali. Ona je rekla da išla na solo pevanje, sigurno zna... Znam, ali hoću da peva odavde. Ja znam da ona zna i zato je kažem da peva odavde. Evo. Ali ovu pesmu koju smo malo prepričali. Jesi se vreme gledao da se pomera, kako se zove? Ne može da se pomera jer sedi. Da ustanem onda. Ne, hoću da pevaš odavde. I think I did it again. I made you believe we're more than just friends. It might seem like a crime. It doesn't mean that I'm serious. But to lose all my senses, that is just so typically me. Maybe, oops, I did it again. I play with your heart and I lost in a game. Oh, baby. Super, super. Da. Viš kako je lakše kad pevaš odavde? Samo kad bi opustila... Da. Sve pevaš odavde, ovako, sve ovde. Zašto ti je zatvoren? Zašto ne, ti je... Osjećam i ja da sam stegnuta. Ali zašto? Ja ne mogu da dišem uopšte. Ne dišem duboko. I onda, ne znam zašto. A inače, danas u posljednje vreme, koliko sam ja primetio, to je postalo stil pevanja. Ne, nije dobro, naravno, ali... Sve se peva zatvorenica, da. I kao, da, i fora je da budeš nezainteresovan da, u današnjim pesmišnjima. Kao Billie Eilish, recimo, ali to je pogrešno. Dobro, ako, znam, ali ako je to trend, onda okej. Okay. Ne, samo hoću da kažem možda, a možda i... Ne znam da li to kao namerno želiš tako ili... Ne želim, a i malo pre sam, na primjer, mnogo bolje zvučala. Ali dobre, ne znam šta da ću obutiti sada. Ti svakako zvučiš jako prijatno i jako lepo. I to ništa tačno, nije znači pogrešno. Znači, intonativno samo, tačno, da, što je mnogo vrlo da, bitna stavka. Da, a ovo samo što ti je Tijana rekla, to je da još budeš... Ja prihvatam sve, tako da... Da se opustiš i da poradiš na tom momentu, da ni ne pevaš odavde i ovako, da ti bude zatvoren. Znači, vokalna tehnika, svako E je E. Da. Svako O je O. Svako A je A. Razumeš? Da. Znači, ne da pevaš kao neki koji pevaju ovako, ne, nego odavde, ali obraćaš pažnju na to da ti ne bude to stegnuto toliko. Da, osjećam da sam se stegnula, bukvalno me boli velica kad pevam. Eto, ali... Dobro, to je trema sad, vjerovatno. Pa mislim, ne znam šta je, nemam obično tremu, ali kao sad sam onako on the spot i onda verovatno i to malo utiče, ali... Speak Serbian, what's on the spot? Da, pa onako... Sva pažnja je usmerena ka meni i onda malo mi je... I ovdje ova muzička zvezda ispred tebe, to slušate. Da, ovaj sad snimio pesmu i tako. Ko će da ga trpi, ne znam. Kako god. Pa dobro rekla. Divna ti je pesma, kako god. Zadovoljna sam. I samo cepaj. Hvala. Super si, da. Super si. Hvala. A što bi ti jedna rekla, ako peva pesmu za Instagram što snimamo kasnije, koju da peva, prvu ili drugu? Šta bi ti predložila? Pa ja bih predložila Britney Spears. Sad ću ti kažem zašto. Zašto sam ja uvek za to da što ti prvo padne na pamet da to uradiš. Što se tiče muzike. Ako ti to više leži, ako to više voliš, to radi. Teraj svoj fazon. A ne, rekli su mi da treba da pevam cover Ćirilicu. Ne. Ako ti hoćeš da pevaš Britney, pevaš Britney. Ako hoćeš da pevaš, ne znam, Sinana Sakića, pevaj Sinana Sakića. Ako hoćeš Dušana Petrovića, pevaš Dušana Petrovića. Razumeš? Uskoro. To će da bude hit, to sam ja sigurno. A ne, stvarno. Ali ako to što ti prvo dođe, to pevaj. Da, slažem znači, se. Meni generalno mnogo više leže i strana muzika i strana pop. Tačka. Ja sam htjela, mislim, moje prva ideja je bila da pevam Britney, ali nismo nešto mogli da se poklopimo sa akordima i onda smo došli... Ma super ste se poklopili, nešto da sam sad poklopila. Da, na kraju je radila i pa. A što slušaš ti privatno? Ja slušam svašta. Najviše volim Georgia, volim...
generalno slušam i ove mainstream pop i stranu muziku, ali ovako šareno je zapravo, zavisi u kakvoj sam fazi, ali volim, na primjer, evo, Georgia, da kažem, to mi je onako omiljeni artist. Dobro. Cool. Ok, znači Britney Spears. Piši tamo Britney Spears. Da, voli mi Britney, da. Sljedeća takmičarka je... Sofija Jovanović. Sofija! Ole, ole! Ćao! Sofija Jovanović, koja je inače 2000. godište. Jeste? Samo dođu u zapisnik. Znaš kao? Naopako. Ćao, Sofija. Odakle nam dolazi Sofija? Iz Beograda. Jel imaš veze za nekom muzičkom školom ili? Da, završila sam nižu muzičku za violinu i sad idem na solo pevanje. Upa, ti ako si svirala violinu, znači da imaš sluha. Pa, tako kažem. Šta ćeš nam pevat? Od Goce Tržan Haljina. My favorite. Ili što bi rekao naš narod, moja omiljena. Ajde. Dobro. Tu haljinu za izlaza ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, iz daleka izgledam ko da smo ti i ja. Al nisu gledi njeni obrazi i nisi rekao njoj sad odlazi, i ako mi je neka uteha zaboravljena bit će kao ja. I haljinu ko moju nosit će i suze kao moje prolit će, i bit će bore od ljubomore, al takve su joj bore najgore. Dobro. Zašto na svaki slog, odnosno stih, završavaš sa m? Ne znam. Jer mogu samo da prekinem. Ja mislim da ona ima sad ogromnu tremu, jer je ona malo pre zvučala, ona je bila druga osoba malo pre kad je pevala i sad kad je krela... Dobro bre, pa normalno je to. Ne, da. Mislim, samo hoću da kažem. Da, vidio sam, mislim, čuo sam, čim si krenula, ja sam izvonu, čuo ovo glas, kad si ti malo pre totalno zvučala drugačije. Svaki stih završavaš sa m? Ne znam. Pa voli to slovo. Da, ali nema potrebe. I gde je otišao vibrato, a malo pre bio dok smo te slušali na probi? Ja nisam bio na probi, ne znam, nisam čuo. Ajmo sad ponovo. Ajde. Zajedno. I polako, ajde, znači onako, probaj da se skroz onamo. Ajde zajedno, ajde se opušti. A to za m što si rekla, možda je to ono kada devojke žele senzualnost, pa kao... Nema potrebe. Čuti. Možda. Nema potrebe. Ajde, počne. Pusti se. I nemoj taj tempo. Za komicu sporije. Ajde. Tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući. A zašto, čekaj, stani. Zašto ja nikad neću obući? Why? Zašto? Tu haljinu za izlazak. Opusti ovo, opusti ovo, opusti ovo. Ajde. Tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, iz daleka izgledam ko da smo ti i ja. Ali su bledi njeni obrazi. Stani, ustani. Da, moj. Švenk na gore. Ajde. Od početka. Ajde. Opusti. Tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Jer danas sam vas videla, bez m, jako mi se svidela, bez m, iz daleka izgleda ko da smo ti i ja. Ali su gledi njeni obrazi i nisi rekao njoj sada.
razvali je tema. Stani. Razvali je tema. Čekaj malo, čekaj. Kako dišemo? Ne dišemo na stomak. Vidi kako dišemo. Vidi. Jel možeš to da uradiš? Jel znaš kako dišeš na dijafragmu? Jesi učila to? Dobro. Ajde sada da probamo da dišemo na dijafragmu i da ne bude kao da nas je neko stego ovde. Jel može tako? Znači, Čuka radi sedam. Ona je, vidi. Mi rekli da budeš hoćeš stroga. Hoćeš da popiješ nešto? Pa ne, nisam stroga, ja samo hoću da joj pomognem da se opusti. Ne, naravno, pa zato i služi master klas, da čujemo okay. sve. Okej, ajde sada da probamo da opustimo ovaj aparat ovde. Jel možemo da opustimo? Znači, i bez M, molim te. Ajde. Čekaj, koji je ovo tonalitet? Fismol. Da. Ajde, ajde da probamo iz gis. Tu haljinu za izlazak ja nikad neću obući, a oko vrata privezak nestaće u kući. Pusti bre! Jer danas sam vas videla i jako mi se svidela, iz daleka izgledam ko da smo ti i ja. Kad se opustiš i kad dišeš odavde, a ne kao da te neko, to treba da se radi s tobom. Ali ti si dijamant koji može da se brusi jer imaš uvo. Što je mnogo bitno. Znači, intonativno pevaš tačno, što je super. Samo treba da se opustiš i da se radi na toj vokalnoj tehnici i na disanju. Ljudi, sledeća devojka. Ovdje sad danas samo devojke, je li da, tako? Da, danas sve devojčice. Ima onako baš specifično devojčice. Ime i baš lepo ime. Kanita je danas Kanita. Sa nama. Kanita! Kanita, izvoli! E, sad se pokloni, počni istoriju imena. Pa ja sam Kanita Husičić, što kažete, čudno ime. Imam 17 godina i dolazim iz Cazina, BiH. Stvarno! Koje je to godište? 2004. Četvrto, da. Te, ko što ste malo pre rekli 2000, pa samo da... Šta ćeš nam pevati danas? Danas ću da pjevam od Saše Kovačevića, Moja malena. Dobro. Ajde da te čujemo. Kažu, kroz Bosnu, kroz Srbiju nemoj da igraš, nadigraćete. Kroz Bosnu nemoj da pevaš, natpevaćete. A kroz Makedoniju nemoj ni da igraš, ni da pevaš. Sino da pijuš. Gledam kako stječe svakog novoga dana, a juče si lutkom pio ljepše od svih. U meni budi se lik iz starih ruskih romana, što lud je za tobom, a lud je od svih. Sve je nevažno bilo, pre tebe se znam, ljubila se i pila. Jesi jela nešto danas? Jesam. Kad si jela? Malo prije. Kad si jela? Malo prije. Dobro. Ajde sada da pevamo kao da smo jeli pre sat vremena. Okej. Ali, pusti se. Jel to stil ili si uplašena? Oboje. meni, na primjer, neće se složiti, ali meni je bilo, na primjer, baš lepo što nije napadno, nego je baš... Niko ne tera nju da peva, da bilduje dok peva. Da, ja pola nju nisam razumela šta ona peva. Mm-hmm. Dobro, ja da razumem, da. Ali meni se kao... Ja pola nisam razumela. Ja kapiram da se peva flah. Kapiram da se peva na dah. Sve to super. Ali je pola nisam razumela. Da. I zato želim da otpeva sada ponovo
kao da si jela pre sat vremena. Ali opusti se, nemoj da si nervozna. Nemoj da se nemoj, sam sve opušteno. Sve okej, ne jedemo ljude. Nije te Tijena prekinula zato što je kao... Ne, naopako, ja sam te prekinula za tvoje dobro. Ne znam. Ajde sad, tišina u studiju, dok se radi. Ajde, izvoli. Gledam kako si ljepša svakog novog dana, a juče si lutkom bila ljepša od svih. U meni budi se lik iz starih ruskih romana, što lud je za tobom, a luči od svih. Sve je nevažno bilo, pre tebe sad znam, ljubilo se i bilo, ali bio sam sam. I život nije bio, Bog zna šta, moja malena. Ako kažem da volim te odavde do neba, zažmuri i daj mi te u sve od mene. Na sve što poželiš noćas pristajem ja, samo reci mi da. Samo odigraj ovaj blesak, mjesec nam sija, u slaganu pjesmu koja tako nam prija. I uvijek s tebe znaj bit ću ja. Bravo, devojčice! Bravo, bravo! Mene zanima, da li ti slušaš Billie Eilish? Da. I bila je čak u opciji jedna njena pjesma, ali eto, poslala sam. Koja? Billie Eilish. Jel ti znaš da sviraš to? Billie Eilish, slabo. Znam Everything I Wanted i Bad Guy i tako to. Whatever! Bilo šta od nje. Jer je to tvoj fah. I znaš? Veruj mi. Dream. I got everything I wanted. Know what you did. And if I'm being honest, it might have been a nightmare to anyone who might care. Thought I could fly, so I slipped all the golden. I'm sitting right there, kinda tired of my care. I had a dream, I got everything I wanted. When I wake up I see you with me, and you say, as long as I'm here, no one can hurt you. Stil. To je to, to je tvoj fah. Samo za možda stepen niže. Apsolutno, to se slažem. Imaš samo 17 godina. Da. I to je... Mislim, ja sam 18. januara. Pa dobro, ali si beba još uvek. Ali oformljena beba. Mislim, tebi je glas već... Ti imaš svoj fah. To si ti, ti da, si Lana Del Rey ili Billie Eilish. Znači, da. To je tvoj fah i to treba da pevaš. I ako nekad budeš, ako Bog da daće Bog, da snimaš nešto, to treba da bude samo taj fazon. Mene ako pitaš. Inače si već kompletiran glas. Aj, sledeće je Nina. Kako se preziva? Nina Karadžić from Raška! Nina Karadžić iz Raške. Izvoli, draga. Ćao, Nina. Hvala lepo, čao. Kako si? Dobro. Imaš trenu? Pa nemam, malo. Ma kakva trena, to je za amatere. I vidi se, znači vidio sam te odande kad si došla da nemaš ili je dobro kriješ? Vidit ćemo. Šta ću da nam pevaš danas? Pevat ću Eh da je tuga snijeg od Dina Merlina. Ušto sam zadovoljna, dajte ovde neku rakiju. Može, nemoj više. Ja bi da odmah krenemo, ali može? Može. Ja ne znam gdje si ti.
Ja ne znam s kime si ti u ovoj noći kad se sve dijeli na pola osim bola. Ja ne znam gdje si ti i nikad neću saznati da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga. Kad oči zatvorim, da se ne umorim. Ej, da je tuga brijeg, pa da je vjetar ogolim. Ja ne bih mogao ni tad, ko što ne mogu ni sad, da te prebolim. Dobro. Ja si naježio, skoro nisam zapao. Videla sam. Dobro, tebi se sviđa ova devojka, ali nema veze. To se vidi iz aviona, rekla sam. Dobro sam rekla. Zašto? Ne, mene samo zanima zašto ti ukrasi. Jodl, na tom da, mislim. Zašto to jodlovanje? Pa ne znam. Nekako to je moj stil. Možda nije za ovu pesmu trebalo, ali eto. Dobro, i to je danas moderno, breskvica. Da, breskvica. I to je pa trend. Eto, sve ne znam o čemu pričate. Možda ima previše. Breskvica izvođača. Ne, zanima me, ne znam. Ne, majke, reši priču će. Ne znam o čemu pričate, ali meni to užasno smeta u ovoj izvedbi. Pogotovo kad je ova pesma u pitanju. Da li ti možeš sebe nekako da nateraš da otpevaš tu pesmu bez tog jodlovanja? Jel možeš? I da mu ga daš, što se kaže. E da je tuga snijeg. Ne znam da li me razumeš. Da mu ga daš. Bez nema toga. To ne postoji više. To zaboravi. Ajde da probamo bez jodlovanja ili šta si rekao? Jodlovanja sam ja rekao. Breskvica stil. I ja kruškica. Ajde, izvoli. Ja ne znam gdje si ti, ja ne znam s kime si ti, u ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola. Ja ne znam gdje si ti i nikad neću saznati da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga. Eh, da je tuga snijeg, oči zatvorim, da se ne umorim. Eh, da je tuga brijeg, pa da je vjetar ogolim. Ja ne bih mogao ni tad, ko što ne mogu ni sad, da te prebolim. Viš da može? Ma meni je Ronja! Viš da može, čovječ! Zaboravi taj kruška jodu, ako znaš za Boga. Ali dobro, pokazala mi je da može ekstra može, i bez toga. Ali da. Ona ima divan aparat. Da. I ona bi trebala da peva kao što peva ona, a ne neka kruškica. Ne, evo, dobro, razumem, nego... Znači, treba da paratiš da imaš svoj fazon, bre. I to je za sve koji se prijavljaju i koji pevaju u ovom takmičenju. Znači, samo svoj fazon.
svoj glas i svoja tehnika i svoja, tvoj bit, tvoje brate. Ali možda, ja kad sam slušao prvi put nekako sam više osetio emociju. Možda taj jece emocija, taj jodl zapravo donosi neku emociju. Pa možda meni da ne. Malo ubaci. Pa dobro, ukusima se degustibus non dispotantum. Meni naravno, je naravno. Samo super to što je ona skapirala odmah. Sve, pa sve, to ti kažem, odmah skapirala, ima svoj aparat, ima ovde, ima ovde. Ja mislim da je to, da je to najbitnije što je ona sve čuvala. I ona pravi i diminuendo i piano i sve. Kako bi ti rekla? Znači ti njoj kažeš dok peva da smirno smiri odmah. Da, znači ne zbuni se. Znači dobar si pevač. Koje si godište? Koliko je? 2001. Ja, ma, hajde će. Gde ti je štap? Beži, bre, beži! Štap si zaboravila pjeva! Šamota! Išta. Ajde, ajde. Sljedeća devojka je Katarina Jeremić. Sve devojke danas. Katarino, Katarina. Katarina, izvoli, pokloni se, počni, kako se zoveš, odakle si, koliko imaš godina. Zove se Katarina. Čuti, bre. Sad kad Dušan krene, wow, kako je, dobro. Ne znaš šta, obično oni svi što dolaze. Čekaj, ovi obično što dolaze. Ja se izvinjam, možemo da radimo bez upadica iz studija, iz režije, hvala. Gospođa Mirjana, ako možete... Hvala, vrlo ste ljubazni. Odusmite i pić. Dobro, Bogu, hvala, pa se ovo emituje na YouTube-u, pa možemo to ti kao... Ojte, to čutite. Obično svako ko dolazi iz Kragujevca je poseban. Evo imaš Dušana. Ubaci mi blink. Pa imaš Mariju Šarifović. Pa imaš čudo jedno mojih prijatelja koji su izuzetno talentovani. Tako da ne sumnjam da si... Koliko imaš godina reči? 20. E, kuku me. Šta ćeš nam pevati danas? Hajde onda ništa, Tijane Bogićević. Hajde onda ništa. Ijem ja trebam. Za samo jedan dan i noć nama desilo se sve. Padale su maske tako brzo kao nikad pre. Privlačila se tela, pogledi ispijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. A ne može na silu ništa, ja još uvek učim to. Jer prokleto me vučeš, ja bih uvek s tobom ponovo. I danju kažem neću, noću ipak prevari me sad. Da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rad. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Pa hajde onda ništa da ne budemo. Hajde onda ništa da ne delimo. Ja sve više tvoja da podam, a ti sve više stran. Ti srećan nisi, sa tobom klizim na dno. Pa hajde ipak ništa. A odakle si pevala? Iz Kragujevca. Čekaj, stani. Odakle si pevala? Pa, ne pitam te za tonalitet. Odakle si pevala? Aha, iz originalnog intona. Ne. A to, odakle iz dijafragme. Valjda, nadam se, ne znam. Jesi, ali si ovde stegnuta. Kao da te neko ovde uhvatio i ne da ti da dišeš. Inače imam povišen puls. Brate, mili, šta je ovo? Zovite Anlave. Ajde sada da probamo da otvorimo te vokale. Jel možemo da otvorimo da ne bude njako da pevamo njako sve vreme? Jel možemo? Ali samo refren. Maestro? Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Pa hajde onda ništa da ne budemo.
Dobro. Ne, nije dobro. Sad si pevala odavde, nisi pevala odavde. Dobro, da to ustane. Treba da se nauči. Aj, probaj da ustaneš. Ajde. I malo se onako opusti. Da. Opusti se i samo otvori. Ali ne oko ljoga, nego A. Znači, ako je A, onda je A. A ne A. Ajde. Ako ne ide nam da smo par. Ajde, probamo ovako. Ako ne ide nam da smo par. Ajde. Ako ne ide nam da smo par. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Pa hajde onda ništa da ne budemo, hajde onda ništa da ne delimo, ja se više tvoja. Vidiš kako mu ga daš kad odavde pevaš? I tačno kad dođe pijano moment, ima i falset, što je divno. Kad možeš iz puno glasa da odeš u falset. To je retko. I to retko ko može. A ti to umeš. I to je super. Ali samo odavde i misli i ne odavde i ne ovo i otvori ovo. Okej? Okay? Okay. To se uči. Ali evo ja pokušam da ti objasnim za dva minuta. Dobar dan, kako ste? Htjela, ja sam htjela kad me pitate koliko godina... Nemam. Evo ti ga telefon, ostavit ćemo ga ovom. Da. Zvali? Pa. Kako se zoveš? Desnica Ivana. Kako? Desnica Ivana. Levica Tijana. Drago mi je. Drago mi je. U stvari ovako treba. Da, evo, mala Ivana. Dobro, Ivana. Koliko se vremena baviš pevanjem? Pa, ne bavim se, zapravo sam imala veliku pauzu. Veliku pauzu u životu po pitanju muzike. Dobro. I to je nešto čemu sam se vratila. Znači, završila sam nižu muzičku, započela srednju i za solo pevanje i za gitaru i tu ide prekid filma. I nakon 6 godina sam opet krenula, ali iz hobija za svoju dušu. A zašto si prekinula? A zašto sam prekinula? Zato što... Ne mogu to. Dobro. Dobro, okej, okay, ali okay. Si prebrodila to? Jesi prebrodila? Možda iz početka. Iz početka? Ma dobro, ovo je televizija, sve je moguće. Dobro. Sve moguće, sve može i sve, i možeš da se rasplačeš i možda ćeš i bolje da pevaš ako izađe to iz tebe. Jel' tako? Tako je. Jel' hoćeš da izađe ili nećeš da izađe? Pa hoću da izađe, ali to izlazi bolje na žicama i na gitari nego što izlazi mojim glasom. Ovo je samo nešto propratno. Kako još izlazi dodatno iz mene. Mm-hmm. Dopunjuje emociju, ništa drugo. Da, nemamo sad ovde gitaru. Nemamo gitaru. Imamo gitaru, ja sam ponela svoj instrument. Dobro, sad ćemo stati, donesi gitaru. Ajde. Dobro, šta znaš da sviraš? Svašta. Ajde, brate, daj mu ga. Hoćemo od nekih osnova da... Ma šta god hoćeš, samo da izađi samo sebe. Da uzmemo možda još jedan mikrofon, jedan za glas, jedan za gitaru. Ma sve zvata ovaj. Aha. Šur 58. Ja je pitam da li znaš da sviraš Tebi moja rehojsa, ona kaže ne i uzme i odsvira. A ja znam drugi naziv. Dobro, nema već. Uuuu.
da li ti znaš da sviraš i da pevaš u isto vreme? Ja moram da se malo repozicioniram ako ćete... Samo ti opušteno. Gde ti reci meni, jel ti znaš da sviraš i da pevaš u isto vreme? Znam. A šta ćeš da nam sviraš i da pevaš u isto vreme? Budi ljubazan, ti si stalak što se tiče mikrofona za usta, ja sam što se tiče za gitaru. A ja sam gram balerina. Ajde. Oh, my favorite. Iznenada noć se spustila preko krova pa u dvorište. Prve zvezde čim se pojave u tvom oku nađu skrovište. Opet bih krenuo tamo kuda idem noćima, da se spustim i da slučajno potonem u tvojim očima. I krene sve isto ko pre, glavnim talasima. I osetim da dolazi plima. Na polju je vreme pogrešno, skoro da me i ne zanima. Ja bi s tobom negde otišao, pa bi tamo bili danima. Jer ti nosiš to, bade me iso, i u oku zrak je sunca. Ti oteraš sve hladne talase, da ne stignu do mog srca. Kada dan je dug, mirišeš na jug i sve na dobro krene, jer ti nosiš to, bade me iso. Iznenada noć se spustila preko krova pa u dvorište. Ljubim te u srce. Znaš ti koliko, koliko je ovo bolje i lepše i iskrenije ono što sam te slušao na probi. Ti je ovo dobro. Pa ti ovo treba da radiš. Samo ovo treba da radiš. To, samo da, ovaj da obrišeš s vremena vreme pune prašine. Znam. To sam videla kad si odrešao. Operi me. Ti odbođeni nisu ni prilagođeni još uvek. Znači ovo ne, treba da radiš. Ne, ne, ali to si ti. Jer ovo se desi kad ovo uzmeš. Tačno je to, tako. I yeah. Samo to cepaj. I samo to cepaj i apsolutno ništa više. Ovo si ti, ovo zajedno. Ovo jako zajedno. Dobro, jako je dobro i jako je originalno. I najjedno od lepših Bajaginih pesma. Yeah. Ok, ljudi, ja mislim da sam sa razlogom rekao na početku da su ove muzičke emisije stvarno najbolje, jer onako se, znaš, dobro. Šaltate, znaš, da. Iz ovoga. I meni je mnogo lepo i ja ću svaki dan da zalazim. Pa dobro, ne moraš baš, ali kako se zove? Ovde u Balkan Tube ću majke mi svaki dan da dolazim, ja se Miri, recimo, divim i zavidim ovo što si okupila ovde u Balkan Top Star. I što se kaže, mnogo vam je lepo i hvala vam što ste me ugostili. Hvala, i mnogo mi je bilo te. Lepo sa takmičarkama danas. I jedva čekam da se vidimo u finalu. Znači sutra će, ajde kažite šta će da sutra se desi. Pre svega hvala tebi što si našim takmičarkama dala savete i svoje iskustvo podelila sa njima. Nisam bila stroga i pored toga što sam rekla da ću biti stroga, ali ja to numem. Da, da. Numem. A vi ljudi, ako želite da glasate za svog favorita, sutra izlaze fotografije, video snimci. Kaveri, Andrija. Da, kaveri. Sama si rekla da treba na srpskom da pričamo. Tako da video snimci gde pevaju pesme sutra izlaze na Balkan Top Star Instagram profilu, tako da idite, lajkujte, glasajte da odaberemo Balkan Top Star zvezdu za drugu sezonu. Vidimo se. Ćao! Yeah, ćao!